U ovogodišnjem ciklusu obuka u sklopu programa Znanjem do posla od 10 polaznika u niškoj kompaniji Foton Optronik 8 je dobilo posao. U Nišu se sprovodi i obuka u oblasti ugostiteljstva za 8 polaznika. U Alatnici Krstiću u Pirotu 3 mladih obučava se za CNC operatere. Odobren je i program obuke usmeren na unapređenje znanja angažovanih radnika u kompaniji Lisca u Babušnici, dok se priprema i dokumentacija za nekoliko prijavljenih kompanija i očekuje dobijanje zelenog svetla za organizovanje obuka. Javni poziv za poslodavce koji žele da učestvuju u programu obuka produžen je do aprila naredne godine. U okviru ovog poziva kompanije dobijaju tehničku i finansijsku podršku u obučavanju radne snage po svojoj meri, kako mi kažemo, jer se mladi ljudi obučavaju direktno u tim kompanijama uz podršku mentora koji rade u samim tim kompanijama i koje kompanija delegira kao onako najiskusnije koji mogu da rade sa mladima. Mentori u okviru kompanija takođe dobijaju jednu obuku i kako da rade sa tim mladima, kako da prenose ta znanja i prosto kompanije na jedan sistematizovani način realizuju samo tu obuku i pripremaju mlade da se uključe u proces proizvodnje. ZIP centar pruža podršku i IT zajednici, obezbeđivanjem prostora za rad i organizovanjem obuka. Kapaciteti u start-up centru su popunjeni i opremaju se nove prostorije. Ovde kod nas sada trenutno ima 30 upošljenih radnika u nekih 10 firmi, s tim što zbog nepostojanja dovoljno kapaciteta neki deo radnika radi od kuće. Trenutno radimo na renoviranju i opremanju jednog IT trening centra u sklopu Hale K, bivši prostor sport kafeja. Tu je opremljen prostor, spreman za različite vrste obuka u ovom sektoru. Već smo krenuli, odmah po završetku radova, krenuli smo već da realizujemo naše obuke tamo. Negde 5 različitih vrsta obuka se trenutno realizuje dole. Kroz godišnji ciklus obuka oko 50 mladih stekne prva radna iskustva, specifična znanja i veštine na konkretnim poslovima kod poslodavaca, a oko 60% u tim kompanijama i ostane da radi.